81. epizoda Titana je izašla i hajde da vidimo šta se dešava. I idemo! Epizoda se zvanično zove otapanje i misli se na to da je sva kristalizacija u ovom svetu nestala. Ovo dovodi do početka gaženja, jel? Po nama, bolje ime za to šta se dešava u ovoj epizodi je iznevereni. Iznevereni. Kako to? Pa, za početak vidimo Eldijance van ostrva kako reaguju na Erenovu poruku i to sa gospodinom Leonhartom u prvom planu. Oni su osuđeni na istu sudbinu kao i ostatak sveta, a to je da budu pobijeni. Ceo svet treba da strada da bi se spasli Eldijanci sa ostrva, a to uključuje stradanje i Eldijanaca van ostrva. Jel? Oni se verovatno i najviše osjećaju izneverenim od svih u ovoj epizodi. Dalje, fin deo fokusa ove epizode je na Gabi, što automatski čini da 90% fanova bude razočarano. Mislim, gde nađe Gabije? U ovoj epizodi dobijamo završetak Gabinog razvoja lika. Ona pomaže Raineru da se dovuče do bezbednosti, pošto je Rainer povređen, jel? I ostavlja ga tu, dok skuplja svoju kosu u ogledalu i zaklinje se da će pomoći svom dragom Falku. Scena sa ogledalom je jako slična Erenovim scenama sa ogledalom. Zašto? Epa, zato što treba da shvatimo da je Gabi pandan Erenu. Ono što je Eren mogao da postane da se slučajno rodio van zidova, jel? Ideja je okej, ali generalno bespotrebna, kao i ceo lik Gabi. Kulminacija njenog lika se dešava u scenama kada ona spašava Kaju, devojku iz Sašine porodice. One iste porodice koje je pomogla Gabi i Falku kada su prvi put stigli na ostrvo, jel? U prilično dobroj akcionoj sceni Gabi nabije pušku usta Titana i ubije ga. Kozeca, spašavajući Kaju, jel? Zanimljivo je primetiti da je ovaj bezumni Titan zapravo Nile Doc, dobronamerni vojnik koji je oslobodio Falka pre nego što je gaženje počelo. U svetu Titana dobri ljudi uvek završe kao Nile, a to je stvarno surovo realističan ponekad. Dakle, Gabi ga ubije kozeca, Kaja uplakano pogleda da vidi šta se dešava. I vidi, šta vidi? Tamo gde je Gabi, ona vidi Sašu. Ideja oko ove scene je da je Kaju pre mnogo godina iz slične situacije izbavila baš Saša, a sada isto to čini Gabi. I Sajama poistovećuje Gabi i sa Sašom u ovoj sceni. I ovo je naišlo na izuzetan bes i neodobravanje fanova, što je i logično. Ovim on blati lik Saše, a sve da bi prikazao kako se Gabin lik transformisao iz nekog ko bezumno mrzi u nekog ko razume da ovi đavoli sa ostrva nisu ništa drugo no obični ljudi. Ovde smo najviše iz Never Any, mi, fanovi. Pretpostavljam da je ovo moćno napisano, ali je previše neosetljivo i bez poštovanja prema miljeniku AOT publike, to jest Saši. No, Gabi zaključi da je ona pomalo đavo i njen razvoj lika se završi. Sledeći na listi iznevjerenih je Connie. Falco je sada Jaws Titan Shifter i izviđački korpus nije siguran šta da radi sa njim. Connie sa druge strane je siguran šta da radi sa njim. Ko će da ga odvede svojoj majci, koja je još uvek bezumni Titan, i da žrtvuje Falca da je vrati u normalno stanje. Inače, način na koji će se ove scene odigrati kasnije u priči su toliko smešno loše osmišljene da je to kriminal, ali o tome više kada prikažu u anime. Dalje, Armin teoretiše da je Falco bitan Raineru i Marlijancima i da sad ne treba da ubiju Falca, jer bi to napravilo nov jaz između ostrvljana
i Rainera, jel? Sad kad je izvesno da će svi morati zajedno protiv Erena, ne treba praviti dodatne sukobe sa potencijalnim saveznicima. Dakle, Connie je izneveren i koristi gužvu da zgrabi Falka i pobegne. Ovo nas dovodi do Mikase, Žana i Armina, koji sada moraju da se bore sa bezumnim titanima. Zašto Eren ne kontroliše bezumne titane? To mi recite. Kao bog je, trebalo bi da može. Pa, to je delimično pojašnjeno kasnije, ali generalno ni to potencijalno objašnjenje nije zadovoljavajuće. O tome ćemo više kada bude pomenuto u sledećim epizodama. Dok se izviđački korpus bori sa bezumnim titanima, dobijemo baš dobro animirane scene akcije. I za to mapi stvarno hvala. Arigato gozaimasu. Za to vreme, Jelena gleda šta se dešava kroz prozor tvrđave. Apsolutno zapanjena, razočarana i, pogodili ste, izneverena. Početak gaženja i bezumni titani van kontrole bez sumnje potvrđuju da je njen ljubljeni Zik izgubio od Erena. Jelena u Zika gleda bukvalno ko u boga i teško je zamisliti kako se neko osjeća kad vas onaj koga ste bukvalno smatrali za božanstvo razočara. Izgleda otprilike ovako. Za razliku od mnogih drugih fanova kojima se u ovoj epizodi najviše dopala Annie ili Gabi, meni lično najveći utisak je ostavila Jelena. Zašto? Epa, ona gleda šta se dešava, gleda kako titani ruše sve, gleda gaženje i ne veruje. I ne veruje opet. I opet fokus na nju. I opet gledamo borbe i akcije. I opet fokus na Jelenu. I ne veruje. Ne veruje šta se dešava. Ne veruje da je Zik izgubio. Do te mere da je morala da sedne i na stolicu. E, to mi se baš dopalo. Taj deo sa Jelenom je jako dobro izrežiran i kadriran. Svaka čast. Teško je saosećati sa psihopatom, kao što je Jelena, jel? Ali ovakve scene za malo u tome pa uspevaju. Tvrđavu napadaju bezumni titani. I taman kad je izvesno da će svi vojnici nastradati, uleće Kit Shadis i spašava situaciju. I ljude koji su ga izdali i isprebijali. On definitivno nije razočarao, nego je podigao svoje bivše regrute i mobilisao ih da spasu šta se spasiti može. Jel? Tokom borbe sa bezumnim titanima vidimo i sve članove izviđačkog korpusa kako se bore sa bezumnim titanima. I ovo stvarno podsjeća na ranije sezone i greje srce svakom AOT fanu. Posebno emotivan moment je kada Armin shvata da je komandant Pixis pretvoren u titana i da moraju da ga ubiju. Moraju da ubiju nekog kojim je pomogao kada im je to bilo najpotrebnije pre mnogo, mnogo vremena. Armin to teška srca i uradi u poprilično zbrzanoj sceni, jel? Što da trošimo vreme na ovakve momente kad je tu Gabi i razvoj njenog lika, misli. Nismo videli ni kakvu bi reakciju imao komandant Pixis, ali ne sumnjam da bi se osjećao iznevereno. Posle bitke vidimo razgovor Žana i Floka, koji je nekako preživeo, iako je bio na zidovima kad su oni pali. Flok, shvatajući da je Eren prevagnuo nad Zikom u putevima, kapsi Jelenu i njene ljude, želeći da osigura da Erenove želje i namere budu sprovedene do kraja. Posle toga vidimo razgovor između Armina i Gabi, u kojem Gabi shvata da će njen voljeni Falko postati hrana za titane, što je manje bitno. Bitnije je ono što Armin shvata kada Gabi pomene da je sva kristalizacija nestala u trenutku kada je Eren započeo gaženje, jel? Uključujući i oklop Rainerovog titana. Ovo čini da Armin shvati da, ako je sav kristal na svetu nestao,
To znači i da je kristal koji je pipkao, jel, sve ove godine, takođe nestao. Da, ovo je ono što su AOT fanovi čekali skoro deceniju. Enin kristal se takođe rasparčao i ona je konačno slobodna. A i fanovi su dočekali, mislim, ovi perverznjaci, mokra Eni iz kristala, Điđi, znači kad sam čula da im je to fokus, da gledam nosatu vešticu, blesnula je samo na sekund i sad je to, znaš, velika stvar, Eni. Mnogo me nervira, mislim. Sa slikom Eni na podu završavamo ovu epizodu na cliffhangeru, isto kao što je i manga uradila svojevremeno. I to je ostavilo Anine fanove da se prže nedelju dana na tihoj vatri, misli, sve dok se nije pojavio. Ovo čini da verni fanovi Eni budu takođe iz Never Eni, jer posle toliko godina i iščekivanja dobiju njen prikaz na samo nekoliko sekundi. No dobro, već sledeće epizode će biti još nje i verujte mi, još razloga da budemo iz Never Eni, kud ne ubiše nosatu vešticu je. Napomenuli smo u ranijim videojima da je u arku sa putevima dostignut sam vrhunac kvaliteta Titana i da kvalitet od tog trenutka kreće strmoglavo nizbrdo. Razvoj njenog lika posle kristala je definitivno dobar deo razloga zašto fanovi smatraju da je kvalitet opao, a i mnoge, mnoge druge stvari koje se dese. Šta reći, epizoda je dobro izvedena i verna je mangi, animacija je jako dobra i podsjeća na zlatno doba Vita, gde Titani nisu 3D, nego tradicionalno ocrtani, jel? Bezumni Titani u ovoj epizodi maltene bolje izgledaju nego Shifteri kada su se po prvi put pojavili na početku prvog dela četvrte sezone. Akcione scene baš podsjećaju na rane Titane i to definitivno izdiže ovu epizodu. Ali, razvoj priče i likova je verno prikazan i on čini da se poput Jelene, Konija i drugih takođe osetimo iznevereni. Ovo do duše nije krivica mape, jel? Nego lično i sa jame. Ej, sa jama šta učini sa pričom. Ej, sa jama šta nam radiš. Toliko o ovoj epizodi Titana. Ako vam se svideo video, like, share and subscribe. Pratite nas i na Instagramu. Pogledajte druge naše videoe. To je sve za ovaj video. Arigato. Vidimo se. Matane.